Znači, onda ako smo u crkvi, u svetinji, u lađi spasenja, ako smo u Hristu i sa Hristom, onda će nam se sve razbistriti. Teško je na ovako pitanje, ja bih lakše odgovorio kada mi video ko pita i kada mi je pitao zašto ja treba da slušam svoje dete. Tako bi lakše odgovorio. Načelno, vrlo teško. Znači, izvor svega dobroga je u Bogu i samo u njega zagledani, ispunjeni mislima o njemu ili makar svešću o njegovom prisustvu. Ja kad govorim o tim molitvenim pravilima ili o trudu na sopstvenom spasenju, zagledan, ono što sam rekao, zagledan u Gospoda, zagledan u večiti život, da kažem, anticipirajući carstvo Božje i nebesko, čovjek sve može i on razabire šta se oko njega dešava, gdje se on nalazi. A ovako da spolja nasilno rešavamo pojedine mane, najteža su parcijalna rešenja. Hoćeš jedan svoj problem da rešiš, hoćeš rešiti stomaku gađanje ili pijanstvo ili blud, ništa drugo, to je najteže i tako se u stvari i ne može rešiti. Direktnim nastaje na problem, bez pomoći Božje uzdajući se u sebe, ne može ništa biti. To je samo mazohističko satiranje. Ja znam dobro, braće i sestre, da se ponekad govori o tome da treba se prinuditi na vrlinu, treba se truditi, ali i izvor toga je u Bogu, a ne radi gordosti svoje. Znači, ponekad ko će koga slušati, kako će koga slušati, ako je sin automehaničara, otac to nije, otac dotira auto ko sina, on će ga sigurno poslušati. Postoji poredak, postoji rasuđivanje nekako i nekakva razboritost treba postoji, a ne pravilo. Pravilo po svaku cenu roditelji ima da sluša, deca ima da slušaju svoje roditelje. Šta god bilo, zapovest je poštovati svoje roditelje, također i slušati u svemu što nije protivno Hristu, veri i spasenju. Ako bi roditelj dete svoje na jeres nagovarao, na hulu, na takve stvari, ne treba ga poslušati. Ali ako ga nagovara, treba ponekad iz ljubavi, slabosti, pošto slabosti slabi trebamo nositi i sa vucima valja i zavijati, kaže apostol Pavle, s Rimljanima biti Rimljanin. Ja imam te duhovne dece, pa dođe mu majka koja je tu negde, nije nešto crkvene, ne razume sad ovo što se dešava, ovo novo u crkvi, ovo sabranje u svetoj liturgiji. Ona dođe, mučenica prešla 500 km, nosi sir u torbi svojoj, jok sin po svaku cenu mora otići u crkvu. Kruna će mu s glave spasti ako tog dana ne ode u crkvu. Ja, braće i sestre, možda je to vama čudno, ja to ne mogu odobriti. Ljubavi radi, Hrista radi, blagodarnost radi svome roditelju, čoveče, odustani, cenit će, sljedeći put će on otići sa tobom u crkvu. Kad vidi, uprko svojim željama i uverenjima, njega radi, ispoštujući ga, nisi bio nasilan, nisi bio isključiv po svaku cenu. Ja bi tako voleo, ili da čovjek ode u istim uslima, neće da se omrsi. Pa mi imamo u žitijama svetih i tekako primjera svetitelja i podvižnika da su ljubavi radi znali uzeti. Nisu se oni prejeli jednog zaloga da pokažu pažnju i ljubav. Naravno, ja nisam za kršenje posta, ali mi smeta zadrtost, isključivost, bez ikakvog, to je revnost koja ponekada nije po razumu, kao što kažu sveti oci. Porodica u gradu je pravi haos, obično je održava majka, a onda se porodica rastura, niko više niće ili ne ume ništa da radi. Kako se ukućene privoliti poslušanju i deci, pa i oca, negde i majku? Ne znam, zaista, ja sam nešto o svemu tome govorio, o tom poretku prirodnom, o tome kako deca odrastaju. Šta hoće roditelj? Hoće roditelj da postupa nesuvislo pola svoga života, onda odjednom hoće da mu deca budu poslušna. To ne može bez neprekidne investicije, bez neprekidnog truda i bez... Znate da se kaže da treba više govoriti Bogu o deci nego deci o Bogu. Ja se sećam... Evo, imam na umu da je otac proto pomenuo, da skratim, to je u mom slučaju malo teže. Baka dovela unučicu, smanjena devojka, crvena mini suknjica, cipelice, lakirani nokti, frizurica, mala devojka od 4 godine. Naravno je to strašno izgledalo. Slušala to neko moje predavanje, to što može nazvati predavanjem, pa su se tako završilo se, pa se mnogi različili, ostalo je tako 20-ak njih
I ona kaže, kako je ona meni dobra, kako ona voli u crkvu da ide, kako njoj nikada nije dosadno. Ja zovnem mog sina Petra, eno ga tamo sakrio se, on je najstariji od petoro dece. Nas dvojica, ja i moj duhovni sin, imamo zajedno 13 dece. Pa to da je prosek, dobro bi bilo, da je srpski prosek. Ja ga zovnem i kažem, da li je tebi dosadno nekada u crkvi? On kaže, on je navikao da bude iskren, pa kako bilo? Pa kaže, znaš da jeste ponekad. Kako ne bi bilo? Pa da li je ponekad svima nama uzbudljivo? Da li nekad čovjek bolestan, boli ga kičma, muka, nešto ga indisponira, nešto ga potreslo, iznerviralo? Nije to jednostavno, mi smo ipak ljudi sa ljudskim manama i slabostima. Zato sam ja protiv svih tih samozavaravanja, laganja. Jer ako je, pazite sada, tvrdimo mi ovdje, nikada u crkvi ne sme biti dosadno. A sad ti koji slušaš, čoveče, ne, dosadno ti je, pa s tobom nešto, ti nisi normalan, s tobom nešto nije u redu. Na kraju možeš i otići odatle, jer nikada ne možeš ispuniti nešto što svi tvrde. Nije tako. U crkvi nije dosadno, zaista crkva je uzbudljiva, maksimalno. Ali šta ću kad sam ja pali čovjek sa slabostima svojim, pa me to Bog takvog priziva i kad je moj um ispunjen svetinjom, kad se uzdignem do trećeg neba, što kaže apostol Pavle, onda je zaista uzbudljivo. Šta ću, nekad je vrućina, nekad je zagušljivo, nekad je buka u crkvi, svega ima. Znači, eto, ja ponovo zaista postičem na iskrenost. Ne treba, kao kad voliš ženu koju si smislio, voliš, okrećeš se ka nekoj crkvi gde ne vidiš žive ljude sa slabostima i čim neko nije po tvojim idealima, ti ga optužuješ i napadaš, ispopadaš, isključuješ iz crkve. Evo ja da zamolim, mada se Petar nada da će to izbeći, da nam nešto otpeva, da ovaj moj monolog ovako prekrati za trenutak.